A, jedeš govna s necom i pecom, a? Jedeš govna s necom i pecom. E, sam opružio i ruku, šta si mi? Jedeš govna s necom i pecom. U kom smislu? Pa čuo sam da ste jeli govna o meni. Šta sad mi uopšte stavljaš u usta, ja ne pominjem tebe. Jer smo se rukovali. Pa da, i zato što je bilo šta bilo. Govna s necom i pecom? U kom smislu? U bilo kom smislu. Sa necom i pecom. Šta se praviš luda? Šta sam ružno rekao? Šta se praviš luda? Šta sam ružno rekao? Ajde bre, jebote, možeš da vrati, možda me ne spominješ. Šta sam ružno rekao, reci mi? Ajde bre, beži bre, tamo. Šta sam ružno rekao? Pružio si mi ruku danas. Šta sam ružno rekao? Ne, Južu, jedeš govna, juče... Šta? Danas si mi pružio ruku pored kreveta, šta se dogodilo? Dobro. A šta se dogodilo, reci? Dobro, hoćeš sad, ajde, čao. Pa ne znam zašto još niste mirao, ništa još nešto. Ovo je Kristijan pravio, nisam ja pravila. Jebote, Kristijan. Pa jesi ljubomoran sad i na Kristijan? Ljubomoran sam, da. Zato što nisam prvo meto, prvo meto. Si u kompleksu, izgledi. Pa ima uvek, ja. Ana? Meni je rekao, nemožem zadnje, ovaj čupiti. Ajde, idi spavaj tamo, bre, majke ti ga nabio. Bre. Pa pitan ga, neće mi kaži, a neko od vas zna? E, gde si, živjeli? Molim? A dobro, pitan nekog od vas, ja zna razlog ovog pljuvanja i skidanja kape? Ne, ne, ja sam unutra bio, nisam bio uopšte. Pošto je šizde mira mi skinuo kapu i pljuvanje. Ja zna neko razlog, samo to pitam. Pa isto sam prvo mesto. Pa sad te puca kompleks i na Kristijan. Jebote, Kristijan. A neću mi ne prvo mesto. Ne, neće se miješa, on neće da ga puštim da bilo što ne. Ne, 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 ne,